I pozdrav svima ljudi, ja sam Vex i dobrodošli u moj novi klip, odnosno, pardon, novi live. Kao što možete da vidite, molim da pokličete po naslovu live-a, danas igramo novu FIFA Mobile. Prvo svega da vam pokažem tim, znači ovako, čekamo da ćemo spustiti. Imamo na golmanu Adriana Ortolu, 87 rejtovnog. I on nam je najslabija karika, ali želim da ga nabudimo, nemamo novca. Također tu i u odbrani Dempsey, Marcos Alonso, Diko, nemam pojma kako se iskreno čita. Onda Kingsley Coman, Michu Batshuayi, ne znam da li je Michu, Batshuayi samo, Marcus Rashford, Biten, nemam pojma, njega sam istrenirao. Ronaldo 87, Griezmann 81 i Traore 80. Sad još nemam Dele Alija, to ne znam kako, ali sam u zadnje vreme dosta igrao, sad ću, došao sam do chaptera 4 čak, i evo, neko je trenutno pozdrav za tebe, kogoda si. Tu sam, vidite, 5 od 24. I to sam malo stao da igram, ne igram već mjesec dana to, ali hoću da se vratim da bi dobio nekog od ovih igrača koji će mi baš dosta pomoći timu. Inače, ako ova osoba koja je trenutno tu gleda još, nek se javi u komentarima da bi dobio pozdrav. Inače, hoću malo da vratim aktivnost na kanalu, pošto nisam dugo, dugo snimao. Samo da bi ovako. Inače, ima i neke novosti, znači nisam snimao kao što većina youtubera koji nisu snimali, to je zbog škole. E sad kupio, imam novost, to je da sam, evo još jedna osoba, velik pozdrav tebe, no, jedna novost je da sam kupio laptop i da njemu također igram FIFA Mobile preko BlueStacksa, ali ne želim još da skidam programe neke za snimanje, nego ću ja sada snimim da live-ujem preko telefona. Sad ću samo da da uđem preko laptopa, da vidim u live, da vidim da uđem u chat i tako to, ta sranja, i da vidim kako se čujem. Inače, evo, tu su trenutno dve osobe, vi pišite nešto. I igrat ćemo malo danas VSD tak, i da želim da uđem u pro dvojku. Jer bi mi to dosta pomoglo, jer bi dobio one tokene i mogu bi, ja bi dobio za, bio, mislim, za Ronalda onaj jedan za Abrid jedan, ono za Ronaldo, ono sranje, nemam pojma, i želim da Ronaldo dovedem do 90, ako je to ikako moguće, tako probat ćemo. E sad vidim ovako, da čujem. Samo moment. Inače, evo, još jedna osoba i dalje tu, javi se u komentarima. Dobro, dobro se čujem. Što je odlično. Odlično se čujem. Evo, sad ću dve osobe, znači napišite nešto u komentarima, javite se. Inače, evo, još jedna osoba i dalje tu, javi se u komentarima. Da, da. Dobro, dobro se čujem. Čujem se odlično, baš. Napišite nešto u komentarima, javite se. Ovo, evo su... Omljenice, veliki pozdrav za vas, inače... Obavezno zapratite njihov kanal, snime neke skečeve, tako neka sranja, nemam pojma, ne znam, tačno, ne znam sigurno. Ajde, idemo sada da jedan vs atak meč. Evo je moja ekipa, da imam protivničku, dobro, 75, nije to toliko loše, ali naravno mi smo izuzetno bolji. Tako da idemo sada da im razbijemo pičku, ajmo. Uff, da li je zbog zato što live-ujem?
ili nešto drugo pitanje, ali baš baguje, ovo mi se nije dešavalo vratno, zato što lajvujem. Ali nadam se da će se to vremenom nestati ovi bagovi, inače neću moći da igram pod ovakvim uslovima. Ajmo, uff, Griezmann, kakav gol. Samo ne znam što baguje, nije mi nikad bagovalo, sad kad uzmem da lajvam. Baguje, ali ne veze. I sa bagovima, evo opet još jedna osoba, znači veliki pozdrav za tebe, javi se u komentarima. Uff, jao koliko nisam imao sreće jeboti. O jebo sa TV mater. Op, ajde. Op, tako da rekao sam, evo tri osobe odlično, znači veliki pozdrav za tebe kogo da si ušao, javi se u komentarima, evo i oci njegov, hoće neko sub za sub, ajde. Ajde, moment, čekaj samo da završim meč, možem. Samo završim meč, da uzmem laptop, znači, može. Tako da ću malo vratim aktivnost na kanalu i dospijem u onoj nameri koju sam imao na početku. Tako da, a to je kao što neki znaju da do nove godine stignem do 100 subscribera. Verovatno bi stigao i ranije da sam snimao, ali nisam imao. Evo i oco, ja ću ti biti 100. subscriber. Okruglo, tako da. Evo. Koliko ja vidim, bro, mi ću ti stoti. Čekaj. Ajde, idemo ovako. Znači da damo i oci. Znači ja da vidiš. Znači kako se zove. Ovako i oca. I njegove fore. Subscriban sam, čisto da dokažem, znači da nema ozbiljne prevare. E sad, pitanje za tebe i ocu je da li si se ti subscribovao. Ako si još tu, ako nisi, nema veze. Tako da, ajmo sada igramo još jedan. Znači onog prvog smo bukvalno razvalili. Odlično smo odigrali meč, iako baguje. Inače, ako neko zna zašto ovako baguje, jer mi nije bagovalo. Ok, da sam, hvala. Ne znam, ako neko, da li je to zbog Mobizen live-a ili je... Zato što je pretpostavljam da je zbog toga, jer mi ne baguju uopšte kada nema Mobizen live. Tako da... Kad ne igram, kad ne stimujem, pardon. Tako da, uff, brate, uff, kako sam te sada jebao, uff. Brate, idemo lagano, uff, dobro, jedan. Mislim da ću lagano ući u prvu dvojku. Ronaldo, jo mamu ti. Ne veze, idemo, Griezmann, ajmo dole, bravo, Griezmann, skurac, bravo. Vraća se Griezmann lopta, evo, bacuje Griezmann za Traorea. Traore, lomi, zalomi ga, jebem ti, vidiš što baguje, majku ti. Ajde, pa primi lopta, evo još jedna osoba, veliki pozdrav za tebe, javi se u komentarima. Idemo, Griezmann, ajmo, pali Griezmann, pa jebem ti, stativu. 4 osobe gledaju, oće bre, jebem li te usta, pička ti mate. Pokazao sam ti bre. Ajmo Griezmann, jao što nije ušlo, ajmo požuri. Alonso, jao što baguje, dobro 3-3.
3, ajmo, poslednja prilika za meču. Pa zašto? Zašto si svirao, mamu? Jao, zašto je svirao? A taj, treba, imao sam, brate, priliku odmah da dan god da završi meč. Vem li te usta, smrljiva sudiška. Tačnije, nema ovde sudija, ali nebitno opet. Uff, brate, ne valja. Inače, pišite u komentarima da li sam dostajao i pišite uopšte, pišite nešto. Troje vas je ovde, pišite, brate. Ima malo da razgovaram sa vama. Kako me sad onaj prethodni meč iznervirao, brate. Toko nemam sreće. Hvala me, iako iskreno nisam te ranije vidio. Ali hvala ti na takvim rečima. Ja veliki jedan pozdrav za tebe. Nisam snimao dugo, znači rekao sam vam malo pre na početku live-a razlog, ali evo, da vam kažem i sada. Još jednom, zbog, prvenstveno zbog škole, a onda su tu bile i ostale obaveze. Pored toga, znači imao sam folklor, koji sam imao 7 puta nedeljno. Tako da, i to je jedna od stavki zašto nisam imao vremena tipa uveče da snimam ili tako nešto. A kakav go dečko, idi kući, znači okupaj se, znači doviđenja, ajmo Griezmann iz prve odavde gol, ajmo Griezmann, kako brani, ajmo sad na bum, bam, ne seri da je odbranio, jebem ti. Op, ništa. Dobro, pobjeda, ajmo da šutam odavde jednom straorem, bam. I prvečku naravno pogodim, nema sreće, ne veze. To je to, i ovaj VS tak meč smo dobili. Samo kad ne bi bugovalo, to bi bilo odlično. Ali ne veze, znači, ajmo, još malo nam treba do pro dvojke. Tako da, ajmo. Inače, moji utisci u ovoj novi FIFA su veoma, veoma pozitivni. Zato što, ja sam se nadao iskreno da će biti draftova. Ali, nema veze, to su mi nadoknali tako što su došle legenda ikone. Stvarno nevjerovatno, iako ih nemam, nadam se da ću ih dobiti. Jer, stvarno su potrebne. Evo, sad je na jednu osobu spalo, ali nema veze. Stvarno, kad bi dobio bilo koju ikonu, brate, to bi bilo fantastično. Ali, realno, daleko sam 90 overala. Za koji mi treba još 10 overala plus. A realno da će to da se desi, su stvarno prečka, kakav udaz. A šanse da se to desi su, mislim, desit će se sigurno jedno da će doći do 200 overala. Ali najgore je što ne mogu da dođem do 200 overala, ono, da kupim igrača, jer su igrači preskupi, brate, ono, tipa, kako je lepo ovo gledam, usporeno, ali me nervira što ide tako zbog vas, treba mi, brate, puno para da bi ja sad doveo, na primjer, a ako nemam para da dovedim neke igrače da kupujem, ona bi trebao dosta sreće u pekovima, a i za te pekove treba dosta para. Tako da tu su malo, zato što je početak FIFA, zato su toliko iskupi, tipa 82 overall igrač, 500.000, mislim, nerealne cifre, ali dobro, i dalje tu jedna osoba, tako da javi se čisto da biste potrebno da
pošto si ti, ja mislim, verovatno ta osoba, a da to sam jedan laptop, vidi mene videota. Dobro, nema veze. Ajmo. Dodaj. Ajmo, bam, ništa. Op, kakva bomba, kakva bomba. I kraj za, ja mislim, 3-4-3 sam pobedio sam, dobre, tako je. Tako je, samo si mogu časko da pauziram. Ne mogu. Ništa ne slučajno. Znači, malo te ne sam ovo hteo čisto da vam javim zašto i zbog čega nisi bilo klipova i tih sranja, tako da... Da probat ću da sada uđemo u prvo dvojku i da završimo ovde live. Znači, nije... Ne znam iskreno šta da pričam jer... Evo, još jedna osoba je tu, veliki potreb za tebe, javi se u komentarima. Nije, kurac. Ne, nema veze, znači... ono što sam shvatio je da 90% vik... Kad idete sub za sub, to je jako loše. Mislim, da se ne shvatim, sad mi povjereno. Dobro je, dobijate subscribere, ali ne dobijate, subscribere koji gledaju vaše klipove. I zato ono, tipa ja na jednom klipu dobijem tipa 5 pregleda, a imam 50 subscribera. I onda se neko zapita, brate, mi se zapitamo, brate, zašto smo mi išli sub za sub uopšte? Zašto sam ja subscribe-ovo nekog? Ili on mene? Kad on meni neće samo da uđe ono da mi napravi jedan pregled, mislim. To mi je malo glupo. I najbolji su ovi subscriberi koji su tu, ono, koji dođu i gledaju tvoje tvoje klipove. I komentarišu i prave ta sranja. Sva, i to su ono, kažem, najbolji subscriberi koji su, ono, da kažemo, verni, nego ovi sub za sub, to je ono, baš sub za sub je za one početnike, poput mene koji žele da tipa dođu do neke brojke, da bi ono brže dobijali nove subscribere, tako da, meni je cilj, znači, ali koji ne vrem da će se desiti, jer ja moram još ovoliko da dobijem subscribere koliko trenutno imam, da bi imao 100 subscribera, tako da vjerojatno do početka 2018. neće imati 100 subscribera, ali nema veze. Znači, meni fali ovdje još 3 pobjede, tako da sad ćemo uspjeti u tom cilju. I da vidimo sada protiv koga igramo. Nadam se samo da... Vidimo. Dobro, 72 overall, golman mu je jako loš, tako da mislim da će ovo biti lagano. Mislim da će ovo biti veoma, veoma lagano i nadam se da ne grešim u tome. Ovako, ajmo sad. Idemo. Griezmann okreće jednog igrača, Griezmann okreće drugog, Griezmann se namještio, Griezmann izblokiran, ili kuras. Ništa, nema veze, idemo. Marcos Alonso, kakav centar šut na Dempseya. 1-0, tako je. Evo, dvoje ljudi gleda, veliki pozdrav za tebe, kogo da si. Još u komentarima, kakve odšutio tu i Griezmann. Dozi dole, ajmo, Rashford, buši mrežu. Koja pička, ajde, Ronaldo, stiži. Dobro, evo, gleda još jedna osoba, veliki pozdrav za tebe, javiš u komentarima. Opa, Rashford, kako sam sada, tako je, Rashford, evo ga sad Griezmann. Nije valjda offside, zašto sam šutno mogu se mrziti. Nema veze. Rashford, Traore, kurac. Ima Rashford. Griezmann. Traore. Griezmann, ne, kurac. I dalje gledaju dve osobe, znači obavezno se javi u komentarima. Idemo. Idemo, Batshuayi,
ništa. Nema veze, nema veze. Ajme, centar šut Markus Alonso, 5-2, gotovo, kraj. Luge, aplikacija za streamanje ti je Mobizen Live, brate. Ovaj... Eto, čisto da znaš. Idemo. Idemo da vidimo, znači koliko mi nisam treba, odlično. Koliko mi treba, znači ja mislim još dve pobjede. I onda da završavamo live, tako da nadam se da ne grešim. Idemo sada, ajmo, čekamo, ajde, protivnik, našli smo protivnika. Ovo je moj tim. A ovo je njegov lep, solidan tim. Full gold, samo što mu je ovaj, kako se zove, ovaj Ronaldo Elite. Inače, evo još jedna osoba je na live, veliki pozdrav za tebe, otišao si, nema veze, javi se u komentarima, ovaj, ako je ovo Blue Gamer otišao, znači kogo da si, javi se. Idemo, idemo sada, ajmo u suprotan ugao, ovde da gurnemo, jao, kakav šut. Evo opet tri osobe su na live, jao, ne seri da će on da on vodi. Zašto baguje ovoliko, jebem ljudi mate. Ne mogu da podnesem ovako lagovanje, a ovo je zbog Mobizen Live-a sigurno, znači 90%. Pa dobro, ne veze, mislio sam da si, rekao sam ako si ti, tako da nisam rekao si ti, ali ne veze. Inače, ne znam, brate Blue Gamer, da li ti je pametno baš da skidaš Mobizen Live, jer evo vidiš, baguje mi baš dosta, a iskreno, mislim ono, na live-u dođe ti mnogo više, to je činjenica. Ne znam koliko imaš subscribera, napiši u komentarima, ali uglavnom u live-u ti dođe mnogo više gledalca nego na videu, ali zato, brate, cena koju ti plaćaš time je lagovanje i loši kvalitet. Mislim, ono, ne loši kvalitet videa, nego loši kvalitet igre. I to je nešto, jedno veliki minus ovom Mobizen Live-u. Uff, kakav gol, 3-3, odlično, ajmo još jedan. Ajmo, baci tamo, ajmo Rashford, jaoj! 49 suba, pa tu smo negde, znači, ako hoćeš da ti dođe ono više ljudi u live, onda ti je bolje da skineš, da ti dođe više ljudi na kanal, onda ti je bolje skineš mobil, da imaš Mobizen Live i da streamaš. Ali ako s druge strane želiš da ti bude kvalitetnija i da ti ono brže igrice ide i da ti brže radi, onda ti u svakom slučaju kvalitetnije mnogo da ovaj izbacuješ samo klipove i da snimaš nego da streamiš, jer u ovim 81 overall ujebote. Znači prošli meč sam odigrao nerešeno, tako da ja mislim da mi sada treba i dalje dve pobjede, ako je to je jako loše. Nema veze, samo se nadam da sada neću ovaj izgubiti. Ajmo, Griezmann, uff, kako ja dajem lepe golove, šteta, samo što nisam pobedio onog prošlog. Op, Griezmann, Traore, odbrano, ne veze. Inače, ovaj Blue Game, ako si još tu, napiši šta snimaš, jer bi tipa mogli, ako snimaš nešto ovako, na primjer, ne znam šta snimaš, ako snimaš nešto što mi deluje zanimljivo, možemo i na primjer da snimam nešto zajedno, ako si još tu. Napiši šta snimaš. Inače, oni koji od ranije su na ovom kanalu znaju da sam igrao Clash Royale dosta. Više ne igram i jednostavno Clash Royale je jednostavno propao, to svi znaju, nikoga više, retko koga sada igra. Trenutno igraju ga samo oni kanali, ljudi na kanalima koji se baziraju na Clash Royale, koji su ljudi koji su zbog Clash Royale dobili ogromne subove. Jer realno nijedna normalna osoba
neće ne igra toliko Clash Royale ili ni jednu normalnu osobu će vre, svaku normalnu osobu će vremena onda smori neka igrica. A, inače i ovde smo odigrao 2-2, što je jako loše, ali nema veze. A, znači, kažem, svaku normalnu osobu je Clash Royale do sada smorio, koja je igrala dugo vremena. Ali ti kanali koji su bazirani bili na Clash Royale-u, ovaj, aha, a pa dobro, ja snimam na fonu, tako da ti snimaš verovatno Clash of Clans na Clash of Clans sam i to sam ranije igrao ko majmun, brate, bukvalno 24 sata sam igrao i onda sam odjednom sam prestao zato što ono, smorio je i realno Supercell pokušava, verovatno će složiti ti Blue Gamer sa mnom, da Clash Royale, ovaj Supercell pokušava da vrati te igrice u život, ali mislim da je realno to sad nemoguće, jer niko realno neće ovaj to igrati. Inače, ti snimaš, ja sam bio TH9, tako da ono, posljedan taj account ovaj, zamijenio za, odnosno menio sam se s jednim likom na ovaj za Clash Royale account i sad ono inače ti snimaš na kompu i verovatno, jer tako? I evo ti reći šta ti misliš, da li misliš da je da Supercell uzaludno pokušava da level sam bio sad se ne sjećam, brate, nisam to igrao dugo. Uglavnom uglavnom šta ti misliš, da li ti snimaš na kompu, to mi odgovor, ili na telefonu i ali vjerojatno si imaš na kom, koliko vidim jer igraš LOL. Ovaj, i napiši također da li ovaj, evo još jedna osoba, velik pozdrav tebe, napiši također da li ovaj misliš da će Supercell uspjeti da vrati u život Clash Royale. A cr je propao, ali cocni, pa meni iskreno i cocni, nisam ga igrao dosta dugo, tako da moguće mi ovaj kada je izašao i novi update, kao krenuo sam nešto da ga igram, ali opet me je smorio, jednostavno. A, ne mogu, jednostavno nije nekako, jednostavno to za mene, ali ko zna, možda ako ga budem skinuo jednog dana, možda mi se vrati ono, volja za igrom njega, ali mislim da 90% neću, zato što bukvalno isti je koncept igrice kao kad je nastao, samo što su dodali ono novo selo i oni i zbog toga neki, evo na primjer ti kažeš da nije propao, da nisu to selo, evo to pro dvojka, da nisu to selo noćno dodali, isti bi bio i bio bi sranje. A sumnjim da li ja imam, koliko imam ovih tokena? Koliko, šta piše? 100. I sad dobijemo ovih 75, odlično. Idemo, nemamo sada šta ćemo ovdje dobiti. Ajmo. Daj da dobijem, brate, nešto što mi treba samo. Ovo mi je trebalo za ovog Marko Sala. Ajmo, ne znam, samo da isključimo ovo sranje, da vidimo. Tako, i imam sad ono za Ronalda. To znam, sigurno. Evo ga. I gore sada, to znam, zato što sam skoro to gledao, da, to mi je trebalo. Odlično, a sad ja baš ne, evo još jedna osoba je tu, velik pozdrav za tebe, ja više komentarima. Znači, ja mislim da, nisam ovako, Ronaldo, treba će mi dosta para, to znam odmah, 50.000 za 88 rejton, ili 89 čak, nisam siguran. E sad da znam da ovdje imam, da. Odlično, znači Marko Solonsu mi sa 79. I treba mi još, meni treba još, ček, nije ovdje ostalo, nemoguće mi ostalo na 78. Treba mi 27.000 digna 79. 58, ne znam zašto. Ja ne igram Builder Bag, a to će propao. Za rusheri i ostale kidove koji ne znaju da napadaju. Brate, realno ja nisam jedan od rushera i tih, ali igrao sam baš
dosta i mislim da mi jednostavno mene Clash Royale smorio, ali nije me smorio. Mene više smorilo jer je sve jedno te isto radim. I kada se tako nešto dešava, to vremenom malo smori na te ljude, iskreno. Kad je sve jedno te isto i tako je barem moje mišljenje. Zato mene je smorila i prošla FIFA i prošla Dream Liga i sve bukvalno neprošle igrice su mene smorile samo iz tog razloga što ne uvode ništa novo. Da uvedu jednu novu stavku, ja bi ono bio baš ono prezadovoljan, ali bukvalno igriće samo idu ovako jednom uspravnom crtom i ne dižu se, ne spuštaju se, znači sve isto. I jednostavno, zbog toga je mene COD smorio, kao i CR, verovatno i sve ostale tako igrice, koje samo vremenom odjednom stanu i izađe update, tipa dodaju samo novu karticu. Čemu ta nova kartica? Ta nova kartica ne može vratiti igru u život. I to je onaj glavni razlog zašto sam ja prekinuo sa tim nekim igrama. Mogu reklamu Venom KBG Human Army, ti vrlo dobro znaš da smo ja i ti već to radili sub za sub, tako da mislim sad ću da vidim, znači ovako Venom. Znači, ja mislim da si, ne znam, nema tvog kanala. Veno, Max KBG. Evo jedna reklama, subscribe-ujte se, evo ja dobiju sub od mene. Tako da to je veliki pozdrav za tebe. Čekaj da vidim samo ako je, mislim da je ono Army. Evo tebe. Ti sub, ti bi mogao da mi uzvratiš ako već nisi, nebitno. Vidim što kaže, CR Gold 2. Non stop nešto popravljaju i ne mogu ništa popraviti. COD Golf 7 ne moraju ništa da popravljaju i dodaju zato što je igrica super balansirana. Dobro, vrate, svako ima svoje mišljenje, ću sada da se svađam i da se raspravljam, tako da ono, uglavnom, to bi ljudi bilo to. Hvala svima što ste bili na lajvu, stvarno, jer mi je vaša podrška po povratku na YouTube scenu jako znači, tako da jedan veliki pozdrav za sve vas. Mi se vidimo u nekom od narednih lajvova, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav.